Da kažem, daj mi frape od banane. On me gleda, kaže, mi to nemamo. Ja izvedim pištolj, kažem, ajde, u samoposlugu kupi kilo banana. Mleko? Jel imaš led? Imam. Kupi mleko. Imaš ovdje mikser i dođi da ti pokažem šta je frape. I napravim mu tada i kažem, od danas, kad ti tražim frape, ako nemaš banane i ovo, i stalno su imali po 2-3 kile banane na šanku i samo ja to pio, niko nije znao u gradu šta je to.